Szervusztok! Jalusztosan! Kaki problem desio je? Šta misli zva? Servus, ja došao sam ovdje na ovo fantastično jezero, zove Ludaš, mi ovdje došli smo sa svim mojim ljudima i ja donosam za njih jedan totalno specijalni delikates koji oni probat će zajedno sa mnom. On seplje, čuo sam, tako da ostajite ovdje i vidite ovu fantastično druženje. Ja odem da probam da upecam za njega neki noćveni, tako da malo papisat ćemo svi zajedno. Ja upecat ću ovdje s ovim kukurica štrafom, totalni superiška ribu. Ja pozvao sam ovo moje društvo, najavio sam da poješćemo ovu fantastičnu ribu što poslali su mi za Švedskom. Ovo pravi delikates je tamo i mi sad probat ćemo ovo. Ja ne poznajem kako ovo otvara, ponovo sam utvarač. I kažete mi društvo, totalno oduševljeni sve. Hvala što došli ste da poželimo ovu senzaciju. Uvjetičar, čao! Zdravo za tebe Lenđel, zdravo za tebe Leo, što ti Leo neki lapsi. Ovo moj bodybuilder je, ovo moj drugi bodybuilder je, što malo krupniji je. No, je sad da vidimo kako ovo otvara. Ovo kazali su da prusniće. Ovo malo buđburiće. Baš je totalno fantastično. Kako ovo ide? Nemoj toliko blizu gledati. Ja bojim se da stisnem. Jebote Bog. Ovo ne... Jeste! Ovo je totalno fantastično je. Ova fantazija. Čavi! Ovdje seplje. Stavi ti ovo, Čavi, evo ti! Ovo tako fantastičan ukus. Čekaj, pomoć. Hvala Boga, slušao za lavander. Kako dosti? Moram se basmre. Ovo pokvario sam, ne znam, ne poznajem, neće doći. Jebota. Mi nastavit ćemo ovu senzaciju, izvinite što prekinuli smo malo film. Neki problem desio je. Fuj, jebo malo. Ovo totalno super izgleda, dođi da vidiš. Ovo totalno fantastično je, pogledaj ti ovo. Nije jako digamo sreće. Ovo delikates, totalni. Majko ti! Totalni delikates. Drži duši ruku i smrti mu. Jeste, ja otvorim stiću. Narode, navalite šta čekate autobus. Tebe. Umoči prstić. Ovo je skroz super. Možemo sa hlebom. Može se, hlebom. Ko lavander. To moča. Moča, je? Ja ovo malo...
Ovo stvarno fantastična riba je. Zašto se mrda? Zato što je totalno najnoviji Kaki problem desio, ništa. Daj, lebac. Totalno fantastičan je. Ovo je taj lebac što treba da jedeš. Sa ovim, hoće neko kreker. I to udneš. I to udneš, umočiš ovako. I udneš i... Pa to fantastično. Fantazija. Ja ću ti držati kosu. Drži mu kosu. Riga. Nemoj ovo se gleda kako sad natopilo se. Natopit će se. Probaj. Fuj. Probaj. Ajde. Kaki problem da se, šta desi pobegao ti? Ajde, njam. Ovo je totalno fantastično, znaš kakvi delikatesi, ja ću da probeš. Ajde. Kušta, evo ti ovaj kreker. Tako da umočiš malo. Umočiš malo i... Uzmi ribu. Ništa ovaj. Ne, sad, ribu. Pogledat ćemo posle. Ovo je totalno fantazija, evo ajde. Delikates za Švedsku, hvala vam što donijeli ste mi ovu, što donijeli ste mi ovu fantastičnu poslasticu. Probaj, Bazaj. Ajde. Uzrani. Ponoćam fino. Jeste, kazao sam, meni niko ne veruje. Vidite po faci da totalno supiš je. Ovo je dobro. Ko šta je za tebe džigibao, hoćeš ti da probaš. Znaš šta ovo radi? Nemoj da drhtiš, sve super, ja. Ja ću probati ovo. Ovo je kao kugla soli. Nije to fantastično. Ja kažem sam, to je taj izraz lica koji zadovoljavajuće sve. Ti to pojesti ćeš? Kada su pojeli septičku. Ma nije, ovo je fantastično. Ovo je ko mi stoji. Gledaj mu, ovo je stigla. Zašto je tako dugo ustigo? Ovo je totalno fantazija. Ja ne poznajem šta ovi tu triperuju. Buga ti čao, ću da probaj. Ne bi, hvala. Što je bi probao? Totalno besplatno je. Ne. Hoćeš mi Ja sam vegetarijan. Hoćeš mi iseći malo? I sa će ti ribu, ajde, hvala. Ja da ti isećem. Pa ne toliko. Izvini, ne poznam. Ćeš ovo da koštaš? Ajde da probam. Ajde, bolji biber, ti tako najjači si, nisi ti meni džabe bolji biber. Fuj, brać. Nođon sif je. Čekaj. Ljigavo je jako. Ništa, probaj ovako. Isti koji miris. Hoćeš ti da probaš? Ja? Ne, ja najeo sam malo pre, hvala ti. Totalno mi prijalo, osvežio mi je moj unutrašnji duh. Jeste, kušta je za tebe. Ne znam. Što? Stavi Ovaj, ga na kreker jebote. Neka hvala ti probaj za tebe, stavi za tebe za usta. Češ ovaj kreker? Ajde, prije ruci nek bude, ajde. Jeste, evo ja odlomio sam ti. Živaj. Ja ću ti držati Ajde. kosku. Šta? Ja verujem, to totalno fantastično je. Može još, a? Pa ja bi još. Šefe, dobro si? No, jel dobro. Mogu dobiti sad veću platu. Uzmi. Sve je tvoje.
totalno, da pokuštaj. Imaš i topli obrok svaki. Verujem da ti to totalno senzacija, ja ne Evo, poznaš ja sam ovčaran, Hoće još neko? Ima pečene. A, hoćeš? Daj pola. Presjeći pola. Sam manje kostiju. Ništa, brate, liži samo rukavicu. Za tebe kuštaj, to sam na senzacija. Ej, Švedsko, hvala ti lijepo što poneo si mi ovo. Daj mi onaj. To, evo, kriker. Kliker da. Evo ti kriker. On je umučan. Nije. Na zdravlje. Na zdravlje. Ti nećeš? Hoću. Daj, ajde. Pa ne moram svaki put. Ajde, kuštaj, poznaj. Probaj. Osjetiš kako ti budi tvoja čula. Ostim kosti. Ma ne znam. Hvala. To je totalno fantastično. Fantastično je. Fantastično. No, i on finom. Mi napravili smo delikates za nas, kao što vidite ovdje na snimak. Tako da, uzdravlje, hvala ti što napravio si nam ovo. Čin, čin. Za tebe, čin, čin. Ajde. Suši. Uzdravlje bilo vam je. Ajde. Nikad neću da suši. Jedu i plaču! Aste, ne zapomni. Šta je? Čabri, nije ti dobro. Neki nema šta da jedu. Šefe, šta je bilo? Hvala ti lijepo, vodi mi da ti tako ovo super napravili. Super je. Vidi, došle su mrdi buba da traži recept. Jeste, za tebe ne poznaje taj recept, tako da pretvori za tebe za metlom i metla. Sad, pošto završili smo s onom fantastičnom ribom, što tako budi čula, mirisa, ukusa, svega mega, kao što vidjeli ste malo pre. Sad, mi dobili smo za Švedskom još neki delikates. Mi probat ćemo, izvoli jedan. Nemoj još da koštaš, probat ćemo svi odjednom. Izvoli, probaj, koštaj, jeste, idemo, probaj, koštaj. S ovim prstićima koji su diru ribu jednu. Jeste. I sad se ja prvi znam. Ovako, I ja prvi sve. vadim. Mi probat ćemo. Ne znam što drži s tom. Ovo je uzdravje, Ajde. ovo malo boje. Da ima ovo se kupi. Da, ovo fino je. Ovo full, eto, fino je. Lik se na ovo zgrozio, no nije. Ne, Ja baš imam. sada mi svega to totalno fantastične. Sad da koštamo number ketu. Ovo je neki roz je. Jole, nemoj bacaš. Izvini, Bugatičar, nisam ti prepoznao. Hvala. Tebi Bugatičar, hvala ti lijepo što spasio si mi s ovaj lavander. Može on sep, ja? Izvoli, džigibao. Jeste. Jeste. Evo, uzete za mene. Uzdravljeve. Ja ne smijem da grizem, pa pa će mi zub. Joj. Da. Nemoj tu. Ovo malo slano je. Pa zagrizi. Zagrizi malo. Izao sam ga napola. Ja sam ga pojao već jebote. Aj, evo to preslano, ali toliko da su za šaku. Slavije sol. O. Hvala lijepo, Švedska vi totalno fantastično. Lapa? Number harom je. No, uzmi ko ti jeste Bugatičar, prvi uzme, ovo nešto zalepio je. Ovo je super sol. O, jeste. Ovo ima S. Ili ti Š. Od čega je to, šta je to? Od Nema puno soli na njega. Čabi, kako se kaže S na veze. Z. Nisi poznao. Evo sad naučio si Super nešto. sol. Uzdravje. Čekaj, malo da utresem sa. Ovo je kao slani nego.
Ovi šveđani, Sad je već dobar. šveđani ljudi, to oni Koji dio ti dobar? totalno su normalni. Što pjel se so, a? Fantastično, hvala za sve to. On čuje to tako, on to tako radi. Seti se ribe. Tamo! Tamo je sad. Držimo kosu. Sjeti se mene, budi drugi. Ovo number 8, je. Uzmi za tebe, znači što da... Ovo što suze idemo i to mi je od sreće. Ja mnogo sreća sam čovjek. Slušajte, za vas ovo ne poznajem. Ima. Ne poznajem. Angel Vara. Da. Treća. Uzdravlje. Kao što kazao sam, ovo fantastično. Ovo je fino. Budi bogatičaj, kušaj. Evo ko ste. Ne, baš Ovo jako dobro. fino. Podsjeća me neko. Neki negro kao, mentol neki onako. Mene podsjeća na Tibora. Na Brufen. Ani. To malo pogrešno zvučalo je. No, hvala vam Na neki lek. što probali Hiru smo ovo. kašak. Hvala za Švedskom. Slobodno pošaljite još. Mi onu ribu pojeli smo totalno. Dođemo se lijepe. Hvala lijepo. Pozdravite ljudi za vas ovaj YouTube. Te kisele. Dio. Vislan! Čaba. Hvala ti mnogo. Hvala ti i tebi, Adrian. I hvala Sap Čaj, veri. Ja sam Promučkaj. Igore! I kad neko bude Rigo, nek se okrenem, brati. Ne, Borko, da hvataš. Ti možeš te uncensored s druge strane ako budemo rigali. Da me maneš. Kad sve ide u mene. Ja sam vas Tibor, jebiš. Dobro, ti si fokus ovog klipa svakako. Kako si ja ne znam. Ne, proskriti Pa brate, zato smo došli. Možeš da probaš da pojedeš to, obacuje, brate. Ajde, bre. Na čega te podsjeća? Neće sad treba sad sa Osim što... To će biti za privatnu kolekciju. Ja ovdje sad čujem što za ovo društvo što došli su. Sve se bacio. Pi! Šta je ovo?